Obrenovac je izgledao onako kao neki drugi grad u nekoj drugoj državi, nešto što nije ličilo na nešto gdje sam ja ranije prolazio. Taj zvuk tih alarma, potopnih automobila, ljudi koji dozivaju i zapomažu. Naš posao je bio uvezivanje nekih spasilačkih službe koji su isto volonterskog tipa kao i mi. Pa najčešće su bile informacije gde su ljudi viđeni da su izolovani na nekim objektima, da im je potrebna urgentna pomoć. Kad sam ja došao na lice mesta, nekako sam imao jednu situaciju gde smo se svi kompletno na tom jednom ćošku isplakali onako, muški što bi rekli. I nakon toga smo krenuli da radimo ono zbog čega smo tu. Svi smo mi otišli tamo znajući da može nešto da se desi. Ali kad vas vodi ta humanost i želite da pomognete maksimalno i jednostavno obazirete se na svoje lično stanje, na opasnosti koje su oko vas. Radimo posao kao da smo najbolje plaćeni radnici nekih državnih službi. Jednostavno obavljamo ga isto toliko i profesionalno i požrtvovno. Mi smo tu da pomognemo i to je jedini cilj.